veče, dobrodošli večeras u Podatku Plus. Pričamo o jesenjem uređenju grada. Mnogo je onih koji su tokom ove godine iskoristili priliku da renoviraju kuću ili stan i sav taj otpad i šut završio je ili u kontejneru ili pored kontejnera. Večeras sa našim i vašim gostom razgovaramo o tome kako da grad što manje izgleda prljav. Dakle, imamo i ovaj obično smeće koje treba smestiti u kontejnere i eto puno posla za radnike javno-komunalnog preduzeća Medijana. Dragoslav Pavlović, direktor JKP Medijana, naš i vaš gost. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našao. E sada, na početku odmah imamo tu dilemu da li kabasti otpad baciti u kontejner ili pored kontejnera. Puno naših sugrađana, kao što ste rekli pred početak emisije, ovog leta nije otišlo nigde na more, ostalo da sređuje kuće i stanove i sve što je nepotrebno u stanu, u kontejner ili pored kontejnera. I veliki problem je i za vas i za vaše kolege. Pre svega, uvek moramo da kažemo jednu stvar, a to je ništa pored kontejnera. I nikada pored kontejnera. Uvek sve što imate, ili je u kontejner, ili se zove javno-komunalno preduzeće Medijana. To je onako ukratko. Ako je komunalni otpad, on ide u kontejner. Ukoliko ste korisnik koji baca u kontejner, recimo u stambenim zgradama ste. Ukoliko je ambalažni otpad, recimo u lokalu ste, zovete JKP Medijanu, sa nama potpišete ugovor, mi vam odvozimo potpuno besplatno ambalažni otpad. Pričamo o kutijama, plastičnim flašama, staklenoj ambalaži. Ako je kabasti otpad, stari prozori, stari nameštaj, veće stvari iz kuće, zovete JKP Medijanu, priključite se akciji besplatnog odvoza kabastog otpada. Ako je šut u pitanju, pozovete JKP Medijanu i to je jedina usluga koja se naplaćuje. Mi vam postavimo veliki kontejner, onaj trapezoidni. Vi ubacite šut, taj kontejner stoji dan, dva, tri, koliko želite ispred vaše kuće i mi to, nakon toga, kad nas pozovete da ste završili, odvezemo. I to je kompletna priča ukratko. Koliko se Nišlija javilo da traži taj kontejner, s obzirom na to da mora da plati. Ja ispred naših kontejnera vidim šut je samo ako izbačen pored ili unutra, pa je to dodatni problem i vašim ekipama kada dođu da isprazne ili kontejner ili onaj podzemni kontejner. Cepile su se one vreće više puta, a vi kažete šta? Kažemo da građani su u obavezi na osnovu zakona o odvozu otpada, na osnovu naše uredbe o komunalnom redu i na osnovu uredbe o čistoći grada da se drže pravila koja su propisana tom uredbom, da nikada ništa ne ide pored kontejnera i da ste potpuno u pravu kad kažete da vrlo često se desi da neko to potpuno izbegne tako što ostavi nešto pored kontejnera ili tako što, ne daj Bože, ostavi to na nekoj zelenoj površini ili pored reke. Imate i puno slučajeva da ljudi unajme nekog neformalnog sakupljača ili prevoznika da im odveze negde šut, a taj neformalni, koji nije zvanično registrovana firma, istovari taj šut pored našeg kontejnera ili ga istovari negde pored reke. I zato preporučujem građanima da se nikada ne pozivaju ljudi koji su neformalni sakupljači ili neformalni prikupljači otpada da odvezu otpad, jer oni će sigurno taj otpad izbaciti negde gde nije mesto tome. Nego pozivamo da pozovu JKP Medijanu, da JKP Medijana u jednom zakonskom okviru reši problem koji građani imaju. I zato svi ovi apeli treba da se zove JKP Medijana. Kad god imate neki problem, mi imamo kontakt centar na kome će vam se javiti naši operateri. Sa njima možete da popričate o svim ovim uslugama koje su vam potrebne i da na zakonski način svi odložimo otpad. Imamo sada tu jednu priču iz komšiluka našeg ovde na Paliluli. Meštani su se sve lepo dogovorili, organizovali, pozvali su vaše kolege, izbačen je taj kabasti otpad na određenu lokaciju, trebalo je samo da stignu vaši ljudi kamionom. Međutim, umeđu vremenu su se pojavili sakupljači sekundarnih sirovina i napravili haos. Odneli šta im je potrebno, nešto ostavili šta nije.
Jednostavno se nekad stiče utisak da ste na istom zadatku, ali da samo na različiti način obavljate taj deo posla. Uz svo poštovanje i sakupljača sekundarnih sirovina, ovo je priča koju su nam prenali komši ovde koje žive blizu televizije. Interesantna priča. Kada bi sakupljači sekundarnih sirovina samo bili dovoljno revnosni da ono što je ono što uzmu i ono što, da ne ostave lom prvo iza sebe, a da ono što uzmu, a opet im posle ne bude trebalo, ne bace negde pored reke, nego ga iskoriste na neki način. Međutim, ni to da vam kažem nije u skladu sa zakonom. Zato što svaki otpad koji se baci i koji dođe do kontejnera, uđe u kontejner, on postaje vlasništvo grada. Kontejneri su vlasništvo grada i svaki otpad koji je odbačen od strane pojedinca postaje vlasništvo grada. Pitanje je zakonskih normativa rada sekundarnih sakupljača koji nikada u zakonske normative nisu uvedeni. Svi su oni i zato ih zovemo neformalni. To su ljudi koji žive od onoga što prikupe i to je jedna socijalna stvar. Ali formalno pravno, vlasnik otpada postaje grad Niš onog trenutka kada otpad dospe do kontejnera ili kada se ugovori obaveza sa JKP Medijanom. To znači da niko ne bi smeo da vadi to iz kontejnera jer on onda postaje vlasnik toga. Međutim, to su neke stvari koje se teško uređuju. Ali ono što treba da se kaže... Imate puno beskućnika koji često pretvaraju po kontejnerima, pa u potrazi za tim što traže, pobacaju pola smeća iz kontejnera napolje. Neko da, neko ne, neko vodi računa. Ima različitih ljudi, zaista. To su ljudi koji teško žive. I ja razumem tu tešku priču. To je socijalna priča koja je vrlo kompleksna i koju ne možemo mi da rešimo kao JKP Medijana. A opet nisam ni za to da se takvi ljudi kažnjavaju i da sad komunalna inspekcija i policija revnosno krene da kažnjava. Pa šta će tim ljudima uzeti kad oni nemaju ništa? Oni su beskućnici. Zato ja nisam za tako nešto. Ja sam za jednu vrstu državnih normativa koji bi uredili ovu politiku, a državni normativi moraju da krenu od ministarstva ili ministarstva zaštite životne sredine ili nekog drugog ministarstva, recimo državne uprave ili lokalne samouprave, koji bi propisali norme pod kojima ti ljudi koji su neformalni sakupljači mogu da se uvedu u zvaničan sistem odvoza otpada. Znači, nije sada cilj da tim ljudima zabranimo nešto, jer oni moraju od nečega da žive. Nije ni cilj da ih kažnjavam, nego je cilj da država nađe način kako da te ljude uključi u sistem odvoza otpada. I to bi onda u praksi značilo šta? Kako bi to izgledalo? Kad ih uključite u sistem odvoza otpada, u praksi je to? To bi izgledalo mnogo lepo. Recimo, zamislite jedan sistem u kome svaki neformalni sakupljač, ti ljudi, koji teško žive, koji nemaju svoje zanimanja, nemaju svoja radna angažovanja, koji nigde ne rade, imaju, recimo, zdravstveno osiguranje koje im neko plaća. Iako su neformalni sakupljači, koje neko može da obuče u neku odeću, da prvo da se ne smrzavaju, a drugo da budu obeleženi kao neformalni sakupljači, da im se urade jednostavno identifikacione kartice, da se zna da su oni sekundarni sakupljači, da ne bi bilo šikaniranja od strane nekih ljudi, kao što se to dešavalo. Zamislite da njih uvedemo u sistem, a da oni na neki način pospešuju i pomažu rad na prikupljenju otpada javno-komunalnog preduzeća. Ne bi bilo loše da malo država razmisli na taj način da se zakonski propisi uvedu tako da to sve ide nakon toga u jedan kanal, a to znači da otpad na kraju ipak ostaje gradski. Znači, oni ga ne uzimaju za sebe. A oni od toga imaju neku naknadu od koje mogu da prežive. Eto, šta on ima od toga? On ima od toga neku naknadu od koje može da preživi. Ima, recimo, zdravstveno osiguranje. Ima, recimo, cipelu i odeću koja je uniformisana. I sasvim sam siguran da država može takav neki model da donese. Praktično bi dobili posao u Medijani. To nije klasičan posao. Nego bi to bila posebna kategorija ljudi koji su neformalni sakupljači, ali koji rade za interes grada i države. Oni bi prikupljali otpad koji je vlasništvo grada, koji se nalazi svuda na ulicama.
to bi njima značilo, bi zaradili neki novac, a nama bi to značilo verovatno manje plaćanja nekih radnika koji prikupljaju otpad. Vidim da postoji tu mogućnost da se neki model stvori i očekujem da će u narednom periodu neki sistem da se uvede. Bilo da je to depozitni sistem, kao što u nekim susednim zemljama prikupljanje ambalažnog otpada. Jer oni uglavnom prikupljaju ambalažni otpad. Prikupljaju oni komunalni otpad, oni prikupljaju ambalažni otpad, što posle prodaju pa uzmu neki dinar. Ili je to ovakav jedan model da se oni uvežu u neki naš sistem gde će oni biti prvo na dostojanstven način uvedeni u sisteme društva. I time bi rešili jedan veliki gradski problem, da veliki broj ljudi koji prikuplja to bude i formalno u nekoj uređenoj kategoriji, a da to bude na benefit svih. To bi dosta značilo. Ovako možemo samo da imamo slike gde neko razbacuje pored kontejnera i imamo ružnu sliku u gradu. To znači izmenu zakona ili može da se reši i uredi gradskim aktima? Sasvim sam siguran. Kao direktor javno-komunalnog preduzeća nemam uvid u državna akta. Imam samo za ono što je moja delatnost, ali nisam se bavio tim pitanjem globalno da bi mogao da komentarišem ono što u što sam sasvim siguran. Da to ne može biti doneto na nivou grada. Da to mora da bude sistem koji bi morao da bude donet na nivou čitave Republike Srbije, na kojoj se pretpostavlja da ima negde oko 30.000 neformalnih sakupljača otpada. U Nišu, otprilike? Ne poznajem taj broj. To niko nikada nije sistematizovao, a eto, kažem, to je prava priča za neko novo ministarstvo. Znamo da sad treba nova vlada da se formira. Vidjet ćemo koje će ministarstvo biti zaduženo za komunalne stvari. Da li će postojati samo ministarstvo zaštite životne sredine ili će to biti spojeno sa nekim drugim ministarstvom, ali sigurno će tako nešto postojati i eto nove priče za njih. Idemo samo kratko na reklame, pa se brzo vraćamo u studiju i nastavljamo razgovor sa našim gostom. Aplikacija Ekolovac, već više od godinu dana, koliko već imate? Dve godine imate aplikaciju Ekolovac? Imamo je dve godine. Dve godine, da, dobro se pokazalo u praksi, šaljete redovno svoje fotografije o svemu tome posla EPP-a. Evo nas ponovo u studiju Dragoslav Pavlović, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana. Naš i vaš gost, pričamo i o kabastom otpadu i otpadu. Kabasti otpad je nekako, rekoh ja i na početku ove emisije, veliki problem. Mnogo Nišlija renoviralo je stanove i kuće, svašta se tu našlo u običnim kontejnerima. Negde čak i beton, parket. Ljudi bacaju svašta. Šta vi kažete? Kako da rešimo taj problem, gde je izlazak iz te situacije? Ja kažem da to sve ne bi smelo da se radi, da nadležne službe javno-komunalnog preduzeća Medijana mogu da vam odvezu kabasti otpad potpuno besplatno i ukoliko imate stare stvari, ukoliko imate stare prozore, vrata ili bilo šta veće od nameštaja u kući, slobodno pozovite JKP Medijanu i mi ćemo vam to potpuno besplatno odvesti. Znači, nemojte da zovete neka improvizovana vozila i neke neformalne priče da vam izvoze neki otpad koji bi trebalo da bude utovaren od strane JKP Medijane i odvezen legalno na deponiju. Zašto? Zato što je važno da to bude zaista odvezeno na deponiju. Jer neformalni sakupljači, neformalne stvari, neformalna vozila, to bace pored kontejnera, prave velike probleme, prave velika smetlišta, pored naših kontejnera koje su predviđene samo za komunalni otpad. Kad kažemo šut, pošto smo pričali o renoviranju, za šut je obavezno, ali obavezno, ne da pozovete nekog da vam nekim improvizovanim vozilom odveze taj šut ili beton ili renovirate stan, kuću, nego da pozovete JKP Medijanu da vam dovezemo onaj veliki trapezoidni kontejner, da vam postavimo u dvorištu, ispred dvorišta, gde god želite, da vi utovarite lepo taj šut u taj kontejner i da mi to ponovo odvezemo tamo gde je legalno u deponiju. Mi imamo puno problema sa tim što neformalni sakupljači dođu improvizovanim vozilima, građani njima stave šut na ta improvizovana vozila, a oni taj šut ili samo iz stresu iz vozila pored kontejnera ili samo iz stresu iz vozila pored reke. Šta se onda događa?
onda zovu neki drugi revnosni ljudi i kažu oko kontejnera imate lom. Koliko puta imamo vreće sa šutom ispod, oko kontejnera ili ispod kontejnera stavljene, onako naređene. A onda mi treba našim vozilom da dođemo pa da utovarimo to što je pored kontejnera i pored toga da praznimo kontejner. I to nam strahovito puno vremena odvlači i to pravi neke deponije koje se nalaze pored našeg kontejnera. Znači, za šut se zna, pozove se JKP Medijana, mi iznesemo onaj trapezoidni veliki kontejner, vi ubacite šut, mi ga odvezemo sutra ili preko sutra kad budete to želeli. I to je jedina usluga koja se po gradskoj odluci plaća. Kontejner nije preskup. Kad neko renovira nešto i ima šut i pravi recimo novo kupatilo, novo kuhinje, on potroši 2, 3, 4.000 evra za novo kupatilo. A naš kontejner košta 4.000 dinara jedan dan. Kad već trošite toliki novac za renoviranje kontejnera, jedna primerena stvar u nekom normalnom društvu, za koje smatram i naše društvo, je ta da ono što vadite i skidate taj šut, ubacite u legalne tokove, unesete u legalne tokove tako što ćete da ga ubacite u neki kontejner. Kontejneri koji se nalaze na ulici su isključivo za komunalni otpad. Oni nisu za kabasti otpad. Oni nisu za šut. I nemojte ubacivati šut i kabasti otpad u obične kontejnere. Prva stvar je što se pune kontejneri. A druga stvar je ta što imamo kvarove na vozilima kada beton i šut iz kontejnera istresemo u naše vozilo. Krive se one kašike vozila, one velike kašike kojima se presuje otpad. Znači, naša vozila su napravljena za komunalni otpad. Ona vozila autosmećari koji imaju nazad mehanizam. A otvoreni kontejneri su za šut, a otvorena vozila su za kabasti otpad. I tačno se zna šta je za šta. Prema tome pozovite samo Medijanu i tačno će vam biti objašnjeno šta treba da pozovete kada imate koju vrstu otpada. Jasno. Za ambalažni otpad takođe. Sad ću vam pokazati neke fotografije. To sam i htjela da vas pitam. Dakle, Nišlije vam redovno šalju fotografije putem Ekolovca, rekoh malo čas pred reklame. Dobro se pokazala ta aplikacija i zaista su revnosni. Aplikacija šalju... se dobro pokazala jer šalju, ali... Ali? Mora i ljudi da budu revnosni. Naravno. Evo, pogledajte. Ovo je ambalažni otpad koji se nalazi pored kontejnera. To je ambalažni otpad koji je ili izbacio neki dragstor, ili izbacio neki kafić, ili neko izbacio iz svoje kuće. Ovo je sam kontejner. Prazan potpuno. Prazan. Šta će otpad pored njega? To ja pitam. Evo je druga slika. Slike su inače uzimane u ponedeljak. Druga slika. Ponovo neke kutije pored kontejnera. Šta će te kutije pored naših kontejnera? Za te kutije potpišete ugovor sa javno-komunalnim preduzećem Medijana i mi vam potpuno besplatno dođemo u lokal, u drugstore, u kafić i odvezemo vam potpuno besplatno taj ambalažni otpad. Nemojte ga stavljati pored kontejnera. Upravo zadržite samo tu sliku. Jutro sam prošla pored čoveka koji radi u jednoj od prodavnice koja se bavi prodajom bele tehnike i cepa sve te kartone i trpa u jedan od ovih podzemnih kontejnera gde piše komunalni otpad. Ja sam videla jedno 3-4 kutije dok sam ja prošla. Bar nije ostavio pored. Nije ostalo pored. Šta je tu, kako kažem, veća greška ili pravilnije? Da se baci u kontejner, taj karton ili... Prazan je taj kontejner. Znači, to sad imamo pored kontejnera. Posle se pitamo zašto imamo pored kontejnera. Evo zašto imamo pored kontejnera. Evo noćna slika. Pogledajte koliko to prljavo izgleda oko kontejnera. A pogledajte unutar kontejnera. Tada te noći slikano, prazano. To smo i mi kao TV u par navrata beležili snimak. Zašto neko baca pored? Ne samo da bi trebalo komunalne stručne službe, mi moramo da probudimo svest građana. Nemojte ljudi da bacate pored. Bacajte u kontejnere. A da probate sa kaznenom politikom? Kaznena politika nije na meni da se bavim kaznenom politikom. Na meni je da se bavim... Gledajte, na meni je da se bavim... Mi smo samo krajnje instance. Mi počistimo ono što se nalazi pored kontejnera. Da li vas je neko zvao, na primjer, ko je izbacio? Je li ovo putem Ekolovca, je li tako? Ovo je putem Ekolovca. Dakle, nije vas zvao onaj ko je izbacio ovo, nego je prijavio komšija da to stoji pored kontejnera. Prijavio je neki savjesni građanin, a neki nesavjesni je ceo krevet bacio pored kontejnera. Da. I šta je onda uradio drugi komšija? Onda je drugi komšija video da ima neki otpad tu pored, pa i on bacio svoju kesu.
A kontejner? Prazan. Prazan. Dakle, što je on bacio svoju kesu pored meni? To nije jasno. U ovom slučaju, dakle, samo još jednom da kažemo, više puta smo, i to nam je cilj tokom emisije večeras, pozovite Medijanu, odneće ljudi kabasti otpad, nema potrebe da ovo ovako stoji danima pored kontejnera. Potpuno besplatno. Besplatno. Što ga je nosio do kontejnera? Što se uopšte mučio da ga nosi do kontejnera kad je mogao ispred zgrade da ga spusti ili ispred kapije da ga spusti? Mi kamionom dolazimo ispred zgrade ili ispred kapije. Nemojte krevet nositi do kontejnera. Evo krevet opet. Pogledajte šta sve ima pored naših kontejnera. Jasno. Pogledajte dušici. Haos. Znači, i nažalost, kontejner je poprilično pun, da. Zato što je verovatno dobar deo već bačen u kontejner. Pogledajte. Nije pun. Vratimo se na fotografiju. Aha. Pogledajte ovo iza, prazan. Pozadi prazan. Pogledajte ovo iza, prazan. A pogledajte ovde okolo komunalni otpad. A pogledajte ovaj prazan. Taj neko ko je bacio taj kabasti otpad, zatvorio je prilaz kontejnerima iza, pa onda građani koji su dolazili su počeli da bacaju svoj komunalni otpad pored, jer ne mogu ljudi da priđu. Nismo mogli da priđu. Jer vidite što ga sve ima. Istina je da nismo mnogo revnosti. Ali istina je i jedna druga. Da se dosta povećava količina otpada. Pravda te čime? Leto je bilo toliko opterećeno otpadom kao ni jedno leto do sada i u poslednjih, ne u poslednjih 10-20 godina, nego nikada se nije dogodilo da za jednu godinu količina otpada na teritoriji grada Niša poraste za 11,25%. Znači, mi smo od 1. januara do 1. augusta 2020. imali 6.500 tona više otpada nego od 1. januara do 1. augusta 2019. godine. Ne 6.500 tona, ne 650 tona, nego 6.500 tona, ajmo u šleperima. Jedan šleper vam je 20 tona, 20 tona, to znači to je 300 šlepera nekog otpada više na teritoriji, 300. Poređajte ih samo u liniju, koja je to dužina. 300 šlepera otpada više nego i prošle godine. Ne pričam pre 10 godina, pazite. Jasno, nego prošle. Da je manji broj ljudi bio, nego u odnosu na prošlu godinu. Što je ogromna količina otpada. Mnogo je bilo kabastog otpada, imali smo 700 intervencija na nivou čitave prošle godine, sad ih već imamo 1500. Šta će biti do novembra dok radimo? Jedna je stvar uticaj COVID-a. Ljudi su bili kući, mnogi od njih su renovirali, izbacivali stare, kupovali nove stvari. Minimalna zarada na teritoriji Republike Srbije se povećala, više je ljudi ušlo u... Povećao se malo standard, više ljudi ušlo u renoviranje svojih domova nego prošlih godina. Manje je ljudi otišlo na letovanje ove godine. A verovatno su štedeli neki novac. Ljudi štede, odu na letovanje. Mnogo je manje ljudi otišlo na letovanje. Ko zna koji su razlozi, Danijela? Ja sam tako i počela. Verovatno već je na taj novac umesto na letovanje odvojila da sredi kuću ili stan. U svakom slučaju, 6.500 tona otpada je više na ulicama grada Niša nego prošle godine. To je ogroman udar na sistem. Sistem će izdržati to. Imali smo u jednom trenutku 120 lokacija opterećenih sa kabastim otpadom, što je nenormalno. To su 120 ljudi koji nisu pozvali JKP Medijanu, nego su bacili pored kontejnera. Ove slike koje vam pokazujem, umesto da pozove da im besplatno odvezem. Imali smo ogromno opterećenje, ali mi izdržavamo i mi ćemo izdržati i definitivno nismo spremni bili za ovaj udar, zato što to niko nije znao. Prvo, niko nije znao da će 2019. biti COVID, drugo, 2020. COVID, drugo, niko nije znao da će ljudi ući toliko u izbacivanje nekog otpada, ali mi se brzo reorganizujemo. I da znate da smo uveli mere i da smo sveli tih 120 lokacija na 20-ak koje su opterećene otpadom u ovom trenutku i da ćemo mi u narednom periodu to da svedemo i da se vratimo u regularne tokove. Očekujemo da se sad posle leta malo smanji količina otpada, jer na jesen i na zimu ljudi neće toliko raditi te stvari. Sad pare idu na zimnicu od septembra pa nadalje. Tako je.
ali mi ćemo se izboriti sa svakom situacijom. Mere koje smo uneli su povećanje broja posuda na određenim lokacijama na kojima je to bilo potrebno. To smo odmah uradili, još prethodne nedelje. Posuda znači? Znači kontejnera. Kontejner. Znamo da to nije po pravilima, zato što je tačno određen broj posuda na osnovu broja stanovnika. Ali bar da smanjimo malo bacanje pored kontejnera. Kako drugačije? Moramo da izađemo u susret. To su naši građani. Kako god da imamo ljude koji nisu revnosni pa bacaju pored. Da smanjimo, onda reorganizovali smo se što se tiče pražnjenja kontejnera u smislu naših kadrovskih mogućnosti i tehničkih mogućnosti, da malo više hronične lokacije obilazimo. Jer mi imamo i dinamiku, redovnu dinamiku obilaska određenih lokacija na osnovu broja stambenih jedinica. To je tako i po gradskoj odluci. Jasno. Zatim, imamo određeni kontingent od 35 kontejnera koji ćemo sada implementirati tamo gde su nam žarišta. Da probamo da podzemnim kontejnerima zamenimo nadzemne kako bi više otpada mogli da prevezemo i kako bi redovnije vršili tu uslugu sa podzemnim kontejnerima. To su novi kontejneri? To su neki novi kontejneri koji treba da dođu. Gde su najkritičnije lokacije? Pa ima sigurno desetak hroničnih lokacija koje su uvek kritične i to samo zbog toga, ne zbog građana koji tu žive, nego zbog građana koje tu dolaze i izbacuju stalno otpad. Recimo, to vam je 10 kontejnera na uglu Đerdapske i Bulevara Medijana, Dovanište. To su kontejneri gde na Bulevaru Medijana stalno prolaze ljudi koji izbacuju tu svoj otpad, koji ne žive u tom naselju, ali je veliki bulevar. Ljudima je tu lako da stanu, izbace otpad, a i kabasti otpad tu izbacuju. I to je recimo jedna hronična lokacija. Druga hronična lokacija vam je lokacija kontejnera kod Žitopeka. Tu uglavnom neformalni sakupljači, pored naših kontejnera, izbacuju čitava kola puna šuta i razne vrste otpada kada prikupe taj otpad od građana. Imate hroničnu lokaciju koja se nalazi pored bulevarske pijace. Pijace su nam dosta opterećene, gde tu imamo veliki broj ljudi i neformalne prodaje, onih vanpijačnih prodaja, i ljudi koji rade na samoj pijaci formalno, koji određene kutije, a i lokali koji su preko puta vrlo često umeju kutije da stave pored podzemnih kontejnera. Tu je sada pojačano, tu se nalazi sad 4 podzemna kontejnera i ja mislim nema više razloga da tamo ikada više bude deponije. Imamo nekoliko lokacija koje su nam zaista hronične i koje su za stalno bacanje, a naša su kontejnerska ostrva. Te lokacije moraju da budu jače, služivane od strane komunalne inspekcije, od strane komunalne policije, kako bi došli do poente. Poenta je ta da sprečimo one koji stalno rade. Ovo ne radi 99% građana, ovo ne radi. Ali 1% građana čini da to izgleda mnogo loše. I ja vam garantujem, kad bi na svakoj od tih lokacija pronašli po dvojicu, trojicu, petoricu, koji stalno izbacuju, da bi odjednom rešili sve situacije. Jer tu nije neverovatan broj ljudi. Imate jednu neverovatnu deponiju koja se stalno dešava iza sinagoge, Balkanskoj ulici, u samom srcu grada. Centar grada. Centar grada. I sad ćemo postaviti kameru. Nabavili smo i daćemo komunalnoj policiji kameru, koju će, ona je potpuno autonomna, nezavisna je, puni se na solarnim panelima, svoju bateriju, dobre rezolucije. Ta kamera će da snimi nekog ko tu baca, recimo ako je tu postavim. On će je postaviti. Mi smo je nabavili i dali smo komunalnoj policiji na revers, na uslugu. Međutim, oni i da vide lice. Pitanje je da li to lice može da bude adekvatno identifikovano. Možda je neko i maloletno lice sa nekim neformalnim kolicima koje izbacuju. I na koji način može tom licu da se zapreti nekom kaznom? Ako ga nema nigde u sistemu, onda teško da može da mu se zaprati ako je pripadnik neke populacije koja... Hajde sad samo malo da stanemo tu na trenutak. Dakle, to je ono što nekada deluje poprilično neuigrano. Medijana je non-stop na terenu. Komunalna policija i komunalna inspekcija. Šta su njihova zaduženja i gde ste vi u tom sistemu? Hajde samo, recimo, ako ja bacim đubre ili napravim bilo koju vrstu prekršaja, kakva je procedura sada da mene neko kazni? Ko tu prvi treba da nastupi, ko drugi, ko treći? Šta kaže zakon? Komunalna inspekcija gradska
i komunalna policija imaju ovlašćenja da rade sa počiniocima prekršaja koji se tiču bacanja na javne površine smeća kome tu mesto nije. Mi vrlo često radimo zajedno sa njima, tako što pošaljimo jednog našeg čoveka i jedan komunalni policajac idu. I mi prijavljujemo koliko god mi možemo. Jutro smo imali recimo jednu prijavu na jednoj lokaciji koja se pojavila noćas i onda smo rekli komunalna policija da se vidi ko je počinio od tog dela. A kako da sprečimo da uopšte dođemo do toga da vi prijavljujete lokaciju? Ne tako treba što... da dođemo u situaciju da se uopšte pojave lokacije. Tako što, kada dođe naš radnik i komunalni policajac, trebalo bi prepoznati čiji je to otpad. Moguće je to uraditi na osnovu stvari koje se nalaze u tom otpadu. Mi neretko otvorimo tu kesu. Ako se ne može prepoznati da li je to iz drugstora pored ili iz nekog lokala pored ili iz nekog domaćinstva, neretko otvaramo kesu, tražimo račune da vidimo čiji je to otpad. Ako se može utvrditi čiji je to otpad, komunalna policija kuca na vrata i utvrđuje to. Oni imaju svoje procedure. Kazne su ogromne. 6.000 dinara je za fizičko lice, 20.000 dinara je za preduzetnika, 60.000 dinara je za deo za firmu. Koliko njih je kažnjeno tokom ove godine? To su podaci kojima grad raspolaže. Ja te podatke nemam, niti bi ih u ovom trenutku na bilo koji način spekulisao. Eto prilike da istražimo kao novinar. Eto prilike, ali bih u svakom slučaju rekao da je naša komunikacija sa njima revnosna. Jer mi kad god mislimo da je potrebno, mi zovemo. A zar se vama koliko reči... je njihov rad revnostan, to morate pitati njih. A laički gledano, sada ovo što ste sada opisali, to je lečenje posledice. To mi radimo. Mi smo tu da odvezemo. Da li ćemo da vam odvezemo kabasti ili šut, naravno, ili ćemo da sklonimo što je pored kontejnera. Mi smo samo za to zaduženi. Ni za kakvu politiku uređivanja ili kažnjavanja. Jasno mi je, ali da li komunalna policija i komunalna inspekcija, kako ste rekli, imaju ovlašćenja, ja neću reći obavezu, za što primaju platu, za što ih plaćaju građani Niša, da unapred idu i sprečavaju da se stvaraju deponije. Pa kako nemaju, naravno to da spreče mene da bacim šut na sred ulice, da spreče mene kao vlasnika lokala, da spreče mene kao bilo koga ko prlja grad. A ne da dođemo dotle da vi zovete, već to je već gotov posao, dakle neko već bacio đubre. Zar nije lakše da oni spreče to nego da vi kopate po đubretu? Koliko god ti ljudi radili sa smećem čitavog dana, znate, njima jeste to posao, ali nije posao baš da otvara svaku kesu i da gviraju đubre. I ti ljudi imaju svoje dostojanstvo, a svi primaju platu iz istog budžeta i svi bi trebalo malo bolje da rade svoj posao. Ja vam samo prenosim moj lični stav kao građanina ovoga grada, mišljenje mojih komšija. O tome vam pričam. Nekako se stiče utisak da komunalna policija i komunalna inspekcija ne rade posao onako kako bi trebalo da rade. Zašto na kraju krajeva primaju platu, kao i vaši ljudi koji rade u Medijani? Vidite, nije moj zadatak da ja iznosim činjenice u ovom trenutku koje su vezane za druga preduzeća. Oni su gradske strukture. Oni su komunalna inspekcija i policija. I oni bolje znaju da pričaju o tome. Je se desilo nekad oni zovu vas da ima neka deponija? Da, naravno, dešava se i to. Ali što se mene tiče, naša saradnja prilikom poziva ka njima je dobra, jer oni se odazovu. Koliko je inicijative sa njihove strane, to je pod znakom pitanja, ali ne mogu da komentarišem njihov rad, jer ne radim tamo jednostavno. Ja bi kao građanin ovog grada želeo da vidim neka dežurstva gde će tim dežurstvima da se na određenoj lokaciji neki počinilac takvog prekršaja uhvati na licu mesta. Ja bi to voleo. Radili smo to pre dve godine. To bismo svi voleli, pravo da vam kažem. Svi bismo to voleli. Na našu inicijativu komunalna policija je smogla snage da pre dve godine postavi dežurstvo u naselju Crvena zvezda. I u naselju Crvena zvezda je ogroman broj neformalnih, uglavnom neformalnih, koji stresu šut pored samog puta. I bilo je dobrih rezultata. Rezultati prilikom odlaganja otpada zakačenog na kantice u Dušanovoj ulici, Voždovoj ulici, svojevremeno, su rezultirali time da je grad prihodovao više od 1.000.000 dinara za 2 meseca rada. I koliko vidite, sada toga nema.
To je sprečeno. Više nemate otpada koji se u Dušanovoj ulici ostavlja na trotoare ispred radnji i koji se kači na male kantice. I tako treba raditi. Znači, to je rezultiralo plodom. Siguran sam da kada bi se jače radilo na planu kaznene politike, da bi to donelo rezultate. Ja nisam taj koji bi trebalo to da uređuje. Na nama je da uklanjamo otpad i da apelujemo na građane i da ih naučimo koji otpad gde ide. Za koji otpad se zove medijana, za koji ne. Pa bih i da ponovim. Ako nije problem s početka emisije. Samo komunalni otpad ide u one kontejnere koje vidite. Podzemne i nadzemne od 1,1 kubika. Oni sivi nadzemni. Samo komunalni. Kabasti otpad se odlaže tako što zovete JKP Medijanu. JKP Medijana vam pošalje vozilo, vi utovarite stare prozore, stari nameštaj, veće kabaste stvari iz kuće u to vozilo i odvezemo to vozilo na deponiju. Znači, potpuno je besplatan odvoz kabastog otpada. Šut koji imate prilikom renoviranja. Za šut se poziva JKP Medijana koja vam doveze onaj otvoreni kontejner trapezoidnog oblika i to je jedina usluga koja se naplaćuje. Taj kontejner od danu košta nekih 4000 dinara. Ali šut, jedini način da se odveze šut je taj da se pozove taj kontejner, a ne da se ostavlja pored kontejnera za komunalni otpad. Ambalažni otpad, a to su vam kutije koje prave drugstori, kafići, staklene i plastične flaše, zove se Medijana, potpiše se ugovor, mi dolazimo našim kamionom i odvozimo vam potpuno besplatno ambalažni otpad. Znači, za kabasti i ambalažni otpad dolazimo kamionima na adresu i potpuno vam besplatno odvozimo. Nema potrebe da stavljate to pored kontejnera. Samo treba da pozovete naš kontakt centar i da sa nama potpišete ugovor. Da to traje. Za šut je potrebno da se pozove, da dovezemo otvoreni kontejner, a komunalni otpad, one slike koje imamo, da se sav ostali otpad ostavlja pored kontejnera, to mora da bude sprečeno. Pored kontejnera za komunalni otpad nikada ne bi trebalo da bude ničega drugog, ničega. Nikada ništa ne bi trebalo da se ostavlja pored. Komunalni ide unutar, a sav ostali otpad se rešava na drugi način. Prema tome, nemojte da ostavljate ništa pored kontejnera. To je moj apel ka svima. Moramo da razmišljamo za životnu sredinu. Moramo da razmišljamo o našem gradu, u budućnosti naše dece u našem gradu. Zato što moramo da shvatimo da je ova naša planeta Zemlja nešto čiji se resursi nepovratno mogu istrošiti, čime dovodimo u pitanje budućnost naših pokolenja. Volela bih samo na trenutak da se zadržimo oko odvoza smeća. Znate da je svakoga leta aktuelno odvoz smeća. Smrde kontejneri, curi na sve strane, ljudi bacaju sve i svašta i stalno nam se žale gledaoci. Znam da ste imali problema i da se redovno peru smećare, ali jednostavno je nemoguće sprati sav taj smrad. Ružna je reč, ali zaista imate i probleme i vi, ali i Nišlije. Često nam šalju poruke i putem društvenih mreža i putem preko maila. Dakle, žale se da ljudi zaista prazne te kontejnere, ali to se osjeća neverovatno. Curi iz kontejnera, curi letnji meseci su najkritičniji. Kada ima lubenica, kada ima povrća, ti meseci su najteži. Čitav septembar je sada pred nama, dakle. Čitav septembar je pred nama, ali to polako jenjava septembra. Međutim, mi radimo to koliko god možemo. Mi smo spremni da na svaki poziv, i to radimo, šaljemo našu autoperačicu, autočistilicu i peremo površine gde god je takva situacija. Zaista izlazimo u susret svim građanima koji primete takav problem da odmah šaljemo autočistilicu i peremo. Koliko imate čistilice? Jednu, dve? Ne, imamo ih više. Više? Nabavili smo 7 autočistilica pre 2 godine. Koje mogu da služe upravo za to pranje, jel? Koje mogu da služe za to i one služe za to. Mi možemo da pokrijemo svaki deo grada. Najveći je problem taj što smo sada resurse u ovom periodu okrenuli ka čišćenju kontejnera. I puno smo vozača koji treba da rade neke druge poslove usmerili neke druge stvari. Uveli smo uslugu besplatnog odvoza kabastog otpada. Uveli smo uslugu pranja grafita. Neke druge stvari koje leti radimo i koje nam puno donose.
čistoti grada, naravno. Naravno, morali smo reorganizacijom, o tome sam vam malo pre pričao, da određeni broj vozača pošaljemo na odvoz otpada, zato što je veliki broj lokacija koje su opterećene otpadom. I zato imamo zaista, kad je tako veliko opterećenje od 6.500 tona više ove godine, odnosno na prošlu godinu, mi imamo jednu sliku koja nije svakidašnja u preduzeću i trudimo se da reorganizujemo vozače tako da pokrijemo sav otpad. Je li to znači da vam fale ljudi ili je to samo trenutna situacija s obzirom na količinu posla? Nama uvek fale ljudi, ima tu raznih reorganizacija. Neki ljudi odlaze da voze neka vozila u drugim preduzećima, neki ljudi se bave, imamo dosta bolovanja. I borimo se sa različitim stvarima u različitim situacijama. Zaista je to ponekad teško. Ali, kažem, mi ćemo se izboriti sa količinom otpada, izborit ćemo se, imamo dovoljan broj radnika da možemo da opslužimo ovaj grad. I naša usluga će biti redovna i revnosna. Pranje ulica. Spomenuli ste sada, dakle, imate 7 vozila koje mogu da se koriste, nema dovoljno ljudi. Kakva je tu dinamika? Kakav je tu plan? To radi drugi sistem. To je sistem javne higijene. U tom sistemu javne higijene imamo sistem pranja ulica, imamo sistem, tu je i sistem pranja grafita, tu je i sistem koji radi na javnim toaletima, tu su nam čistači ulica. U letnjim mesecima radimo pojačano pranje ulica, zato što su letnji meseci posebno u noćnim satima vezani za to. I trudimo se da ovaj grad ostane čist. U tom sistemu su i naši čistači, koje imamo u plavoj zoni, koji su raspoređeni, ali imamo i grupu koja radi akcije. Pa onda određenu grupu radnika šaljemo na određene lokacije da na tim lokacijama čiste malo veću površinu i to radimo akcijski. Radimo na čišćenju javnih površina tako da nam grad bude čist. Trudimo se i dajemo sve od sebe sa onim kapacitetima i resursima koje imamo. A stalne posade imamo u centralnom gradskom jezgru, u plavoj zoni. Oni su ljudi podeljeni po smenama i to su ljudi koji rade na čišćenju. Mi smo u tom sistemu, pored toga što smo uveli i novu mehanizaciju kojom se zaista aktivno služimo, se potrudili da napravimo i novine. Recimo ovih dana, a to je novina, se postavljaju nove korpe za otpatke duž onih centralnih gradskih ulica. Nove znači su, više ili šta znači? To znači nove korpe za otpatke na lokacijama koje su tačno određene gde treba da budu. I taj kontingent... Više u odnosu na ove postojeće ili ne? Isti je broj, kao što su bile postojeće. Ta mapa je usaglašena. Uglavnom se one postavljaju na lokacijama koje su lokacije raskrsnica. I vidjet ćete, to će zasijati nekim novim sjajem i daće ovom gradu jedan novi smisao, jer su prelepe. Zaista smo tražili najlepše moguće rešenja koje postoje u svetu. Imaju grb, tvrđeve. Vidjet ćete, mnogo su lepe. Krenut ćemo sa vašim ljudima na teren kad bude krenulo postavljanje, pa smo tu. Postavljanje je već krenulo juče, danas se nastavlja i verujem da će sutra biti završeno. To vam je generala Milojka Lešenina, Voždova ulica, Nikole Pašića, Dušanova ulica. Pa, kako da vam kažem, za lokacije tih posuda, evo, najplastičniji. Za lokacije tih posuda, kada se krene od, recimo, Nikole Pašića, imat ćete na lokacijama raskrsnica korpice. Biće postavljene dve sa jedne i druge strane ulice na raskrsnici Knjeginje Ljubice i Nikole Pašića. Da krenemo sa te strane. Pa onda će biti postavljeno tamo gde je raskrsnica sa AIK bankom, isto dve, sa jedne i druge strane ulice. Pa će biti postavljena kod Kalče, tamo gde Drvarska izlazi na ulicu. To vam je sve na 50 po 100 metara udaljenja. I preko puta na glavnom ulazu iz Kalče. Pa će vam biti postavljena tamo kod Karadžićeve ulice. Jer već u centralnoj zoni Obrenovićeve ulici imamo one druge korpice koje su postavljene. Stavljene su u mnogo lepe žardinjere. I... Za koje uvek tvrdim da ih nema dovoljno, ali tu se uvek nađemo u sukobu sa prvim čovekom i ja neko god da sedi na vaše mesto. Uvek da. Možete tako da kažete, ali nije to samo da ih postavimo. Treba neko jasno, i da ih prazni. Jasno, naravno. Onda se postavlja
tamo gde je skretanje prema staroj Srbiji. Znači, tu ćemo imati korpicu i imat ćemo preko puta gde je raskrsnica sa ulicom Nade Tomić. Dakle, centralne raskrsnice, je li tako? Dve korpice tamo gde je kružni tok na kraju te ulice Nikole Pašića ili na početku, pošto saobraćaj ide sa te strane. Znači, one će biti postavljene u dovoljnom broju sa obe strane ulice tamo gde su raskrsnice. Koliko korpi postavljate novih? 52 su na potezu generala Milojka Lešanina i Nikole Pašića i Dušanova ulica do Imidža, od Margera do Imidža. Što se tiče... I one se razlikuju sada od ovih starih, samo još jednom da kažemo... Ne da se razlikuju, nego ja sam siguran da ćete biti oduševljeni njihovim izgledom. To je nešto najlepše što postoji. One imaju posebnu rezbariju, one imaju, posebno su izrađene od lima, vrlo su kvalitetno urađene, dve godine je garancija. Insistirali smo na tome da garancija za te posude bude velika, zato što je mnogo važno da nam te korpice, recimo, da se ne desi da zarđaju za 3 meseca. Pazite, 2 godine garancija znači da sad ide zima, pa ide naredno leto, kiša, snegovi, pa ide naredna zima, pa naredno leto. Znači, 2 zime i 2 leta one moraju da izdrže, da ne mrdnu. Znači, da ne zarđaju, da ne popuste i tako dalje. Tražili smo veliku garanciju. Zato što je velika garancija, one su urađene od najkvalitetnijih materijala koji postoje. I zato su skuplje. One su dosta skuplje od ovih starih korpica koje su bile samo kružne, rupičaste, sa velikim otvorom. Ove male korpice imaju manje otvore, jer su samo za paklu cigareta, samo za plastičnu flašicu. Neće moći da se ugura smeće i susedne zgrade noću u 1:30 kad izađem da šetam kuću. I o tome smo razmišljali. Posebno smo o tome razmišljali. Da ne može neko iz drugstora da iznese i da ubacuje u tu korpu neki veliki otpad. Nego mora ili da ima svoju posudu za otpad, ili ako prazni tu posudu kontejnerski, da nosi do kontejnera. Ne može samo da iznese i na 2 metra da ubaci u tu korpicu, što se ranije stalno dešavalo, sećate se. Te su korpe moderne, od dobrih su materijala, velika je garancija i ja sam prosto ponosan što mogu da kažem da će Niš biti na nivou svetskih gradova sa izgledom svojih mobilijara, bar u tom segmentu. I pristupačni su vašim ljudima da ih prazne na vreme, redovno, imaju svoj sistem. Oni imaju svoj sistem, one imaju svoj sistem zaključavanja, imaju unutrašnju posudu, otključa se, isprazni se, vrati se posuda, zaključa se i tako dalje, imaju bravice. Nove korpice, koje su isto prelepe, su postavljene u starom parku. Nova vrsta klupa, velike klupe sa cvećem ili jednim drvetom, vidjet ćemo već kako će biti postavljene na centralnom gradskom trgu, čim bude bio završen kao nov, jer treba i ona druga, drugi potez šetališta da se stave granitne ploče. Namera nam je da još žardinjere smo postavili, korpice ćemo sada postaviti, namera nam je da još jednu vrstu klupica postavimo na određenim lokacijama gde smo mislili po Obrenovićoj ulici i da time zaokružimo taj jedan prvi kontingent mobilijara koji nam je grad prošle godine programom dao na upravljanje i mi smo, evo, upravo te mobilijare sada radimo i mislim da će do prvih zimskih dana svi mobilijari biti postavljeni i da ćemo imati jedan drugi izgled Niša. Sklonit ćemo sve ono staro, neće ga više biti, samo ćemo imati novo i time ćemo jedno šarenilo koje zaista postoji u našem gradu što se tiče mobilijara potpuno ukloniti. A što se tiče broja, ja smatram, nije bilo na meni da odredim broj. Prvo, to su stručne službe radile. Oni su određivali na koliko metara će ići jedna korpica. Ali moje je mišljenje da ne treba pretrpavati ulice tim stvarima, jer one ne treba da budu... One su pomagala. Svi mi imamo gde da bacimo svoj kućni otpad. Svi mi imamo gde da bacimo ambalažni, kabast i šut. To je upravo ono o čemu smo pričali. Za to su velike posude. Ove korpice bi trebalo da budu na po 50 do 100 metara raspoređene, što je sasvim dovoljno udaljenje između jedne i druge. Na osnovu toga se i pravi njihov broj. I one bi trebalo da budu samo za male stvari, za...
omot od čokolade, za paklo cigareta, za malu flašicu, za nešto što vam je u rukama, što nosite sa sobom, recimo, ovo, duž ulice, ali ne za velike stvari. Samo za te takve male stvari. I nadam se da će i takva vrsta komunalnog reda da nam se usadi najzad u pamćenje, da velike stvari ne stavljamo pored tih kantica i da nam, hvala Bogu, te kantice ne služe za to da ostavimo kutiju pored nje. Naravno. Niko ne treba kutiju da odnese koja se nalazi pored kantice. Nego kantica služi samo za male stvari, isključivo za male stvari. Stigli smo do kraja emisije. Samo još za kraj pitanje, dakle, vaš komentar. Imate nove saradnike sada u Novom gradskom veću. Do kakvih promjena je došlo? Ko će sada biti resorno zadužen za komunalije? Za komunalne usluge, većnik. Za komunalne delatnosti. Većnik je Miroslav Đokić, koji je radnik JKP Medijane. On je kod nas zamrzao svoj status i sada je većnik. I to je čovjek koji poznaje problematiku. I ne samo to, to je čovjek koji je vrlo vredan. Ne zato što mi je resorni većnik, nego zato što ga znam dugi niz godina. Znamo se već 15 godina i znam da je čovjek koji će promeniti stvari. Na mestu većnika za zaštitu životne sredine je gospođa Sonja Milojković, sa kojom sam se tek sada upoznao, ali vidim da već smo razmenili i puno puta se čuli do sada oko raznih stvari, razmenili telefone. Vidim da je žena koja želi da se uključuje u svoj posao, što mi je posebno drago. Verujem da će i tu saradnja biti uspostavljena na adekvatan način. A što se tiče pomoćnika gradonačelnika ili pomoćnice, da tačnije kažemo, to je žena koja je dugo godina u komunalnom sistemu kao sekretar sekretarijata za komunalne delatnosti, koja je bila sekretar za taj sekretarijat, znači dugo godina ga vodila i ona najbolje zna tu problematiku. I nadam se da će saradnja sa to troje ljudi biti dobra. Očekujem da u budućnosti neke zaista veće stvari pokrenemo u ovom gradu. Nešto što dugo godina imamo kao problem, a niko se nije uključivao da ga rešava, bi trebalo sada izneti pa da vidimo da li možemo sada da ga rešimo. Sada je po meni to dobar sklop ljudi koji će imati inicijative. Hvala puno na gostovanju večeras. Dragoslav Pavlović, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, naš je vaš gost. Hvala još jednom na vremenu koje ste posvetili našim gledaocima. Nadam se da smo stigli do njihovim apelima. Stalno apelujemo. Mene ne voli, ja sam za onu kaznenu politiku, jer čini mi se da ovi apeli 30 godina nešto. Nisu se pokazali kao uspešni, ali dobro. Nastavljamo dalje da razgovaramo sa ljudima, da je grad u kojem živimo zaista naš grad. Treba biti čisti. Sami sebi pravimo smeće ispod nosa. I mi živimo u tom smeću. Onda posao i za vas. Hvala još jednom na vremenu. Hvala i vama na pozivu. Hvala i vama što ste nas gledali. tvzonaplus.rs, sajt, Facebook, YouTube, Twitter, gde god želite. Ove mlađe generacije, ja se nadam da će oni biti, bit ću jako gruba na kraju emisije, manje aljkavi u odnosu na nas, koji trenutno bacimo đubre svuda po gradu, u kojem živimo svi zajedno. Mislite o tome sledeći put kada krenete da bacite smeće tamo gde mu nije mesto. Svako dobro, prijatno.